gradim svoju kulu. Jao, moj stomak, gladna sam. Tara, baka i šef su se odmah pojavili pored Tracy i pokušavaju da je umire ukusnom hranom. Ali odjednom su nestali. Sve je jasno, ovo je novi kulinarski izazov. Dobrodošli. Pred njima su stolovi, namirnice i prvi zadatak. Izgleda da je igra već počela. Da, ja sam spreman. Napravit ću veliku čokoladnu tortu da bih odmah sve oduševio. Sve mora da izgleda prosto wow. Šef brzo uzima testo, meša sastojke i priprema čokoladnu osnovu za svoju tortu. Kora je već spremna. Stavljam je da se peče. Ovo je već ozbiljno. Da, svaka mi čast. Ostalo da dodam fil. I moj desert će postati još zanimljiviji. Wow, šefe, svaka vam čast. Vaša torta će biti zaista visoka. A Tyra i baka se također spremaju da iznenade Tracy, ali na svoj način. Šefe, gledajte. Ja ću imati sasvim drugačiji desert. Za početak ću proveriti bombone na šefu. Ako se njemu dopadnu, znači da će sigurno odgovarati. Odlično. Stavit ću ih unutra torte. Da, to će biti iznenađenje. I ja ću imati slatko iznenađenje. Da, tako je bolje. Moja torta izgleda ekstra. Kako kiselo! Utrnulo mi lice. Bako, šta si uradila? O ne, moja torta je uništena zbog tebe. Jao, pa izvini, dušo. Hoćeš? Uzmi KitKat. O, da, hvala, bako. Ne, neću jesti. Moram sastaviti tortu. Odlično mi ide. A sad ću napraviti zidove. Vezat ću mašnu. I eto, ispalo je preslatko. Ali to nije sve. Trebaju mi ove slatke žvakice. Jau, hajde. Zašto ne ulazi ovaj novčić? Šta da radim? Imam ideju. Stavit ću unutra dinamit. Odlično. Aparat je eksplodirao i žvake su sad u mojoj torti. Ovu ću pojesti. Odlično. Ostalo je da lepo ukrasim svoju torticu. Svaka mi čast. Razmazat ću sve. Nalepit ću etiketu i tada. Bako, šta radiš? Ja farbam svoju piramidu. Ova boja je jako toksična. Stavljam etiketu i eto. Sve je u redu. Šta je ovo? Ups, šefe, to treba obrisati. Sam ću. Tako je bolje. Dakle, treba i ja da ukrasim svoju tortu. Stavit ću jagodice. A preko slovo M. Nije loše. Prijatno, draga. Wow! Oho! Sve izgleda tako dobro. Probat ću prvo ovu tortu sa jagodama. Kore su tako nežne. A kakve su bombone? Obožavam ih. Idemo dalje. Kakva je to zelena piramida? Unutra su neke bombone. Okej, sad ću probati sve zajedno. Kako kiselo! Ja volim kiselo. I ostala je posljednja tortica. Ona izgleda kao neki poklon. Najslađi poklon. Probat ću prvo ove žvakice. Mogu čak i balon da napravim. To je ekstra. Ali ko je pobedio? Baka! Da, baka je
najbolja. A sada sljedeći zadatak. Želim bombonu. Jel može? Naravno, dušo. Ja ću opet da počnem. Uzet ću čokoladu i bacit ću je u vis. Aha. Čekajte, a gdje je tako dugo? O, ne! Moje čokolade su odletele u svemir. O, šefe, to je tako smešno. Da. A gdje je šef? Oho. Morao sam da odletim po svoje čokoladice. Baš je čudan. Okej. Počet ću ja da kuvam. Uzet ću žele bombone sa lubenicom i belu čokoladu. A sada to sve treba istopiti. Koristit ću bacač plamena. To je to. Završila sam. Svaka mi čast. A sad mi treba moj mini frižider. U njemu je već gotov led. Umačem led u ovu glazuru i pogledajte. To je divno. Napravila sam savršen oblik. A sad ću uzeti gel od lubenice i sipati ga unutra. A zatvaram svoju piramidu i umačem u belu čokoladu. A zatim u zelenu. I to je to. Ostalo je sve lepo servirati. O, što je to bilo? Nemoj da se igraš sa hranom. Dakle, posljednji sloj i eto. Nije loše. Zagorcnula sam se. O, dete, sad ću ti pomoći. Drži se. I... Šta je to? O, ne! Padam! Ups! To je bolelo. Ljut sam na vas. Čekam svoju čokoladu. Već. Treba mi činija hitno. Stigao sam baš na vreme. Svaka mi čast. Dakle, uzimam četkicu i providni kalup. Da, želim da moj desert izgleda kao pravi svemir. Treba sve raditi pažljivo. Koristit ću različite boje. Da, tako je. A sad ću sve razmazati. Odlično mi ide. Zatim popunjavam sve čokoladom. Tako je. Zatim prevrćem kalup. Da, baš to sam i hteo. Tako je. A sada dodajem beli fil. I sve spajem zajedno. Jel vas to podsjeća na nešto? Da, to su prave planete. Svaka mi čast. Ovo još niko nikad nije radio. Gledajte. Nije loše, ali... Ja sam ti rekla da se ne igraš. Dobro, bako. Sad ću početi da kuvam. Dakle, treba mi toster sa hlebom i otopljena čokolada. Vatam hleb. Odlično. Uzimam kalup u obliku srca. A drugi hleb premazujem topljenom čokoladom i dodajem slatke konfete. Zatim spajam sve zajedno i sečem krajeve. Gledajte, zar to nije preslatko? Kao neke slike. Bravo, dušo. Prijatno. Wow, sve je tako lijepo. Hoću da probam prvo ovu planetu. Unutra je toliko fila. Ekstra. A šta je ovdje? Neki slatki sandvič. Sad ću ga probati. Pa onako, a nije nešto. I ostalo je posljednje jelo. To liči na lubenicu. Tako ukusno. Ali ko je pobedio? Šef, 100%. Da, nisam se džabe trudio. Ostao je posljednji zadatak. Spremite mi keks.
Važi. Dakle, pa gde? Ne, to mi ne treba. Ni to mi ne treba. Kakva slatka kokoška. Razbit ću je. Da, unutra su 2 domaća jaja. Oni mi trebaju. Razbit ću ih u činiju, dodati brašno, šećer i promešati sve. Odlično mi ide. Napravila sam savršeno testo. Sad ga stavljam na pleh i sečem kao picu. Odlično. Ali to još nije sve. Šefe dragi, dođite ovamo. Treba mi malo vatre. Hajde, žvačite to. Ne, ovuda, dragi. Eto, testo se ispeklo. Odlično. Sad ću ga išarati glazurom. Koristit ću crvenu, belu i žutu. I na kraju naranđastu. Kako divno. Da li već prepoznajete ko je to? To su patuljci. Preslatko, vidi, dušo. Da, bako. Vreme da izvadim svoj keks. Ispalo divno. Dodat ću malo šarene glazure, slatku perlicu i zatvorit ću sve providnim poklopcem. Vidi, bako. Bravo. Ma to nije ništa. Gledajte šta će biti kod mene. Napravio sam keks, a sada dodajem fil. Odlično. Unutra stavljam maline, mlečnu i belu čokoladu. O, da. Ja sam genije. Prijatno. Wow! Jedva čekam da probam nešto. To liči na neku sliku. Nisam sigurna da je to jestivo i neću jesti. Ovo je sigurno jestivo. Jedva čekam da probam. Kako slatko! Okej, ostalo je poslednje jelo. Keks sa punjenjem. Prvi put vidim tako nešto. O, da, tako sočno i slatko. Ali pobedila je baka. Neočekivano. Hvala puno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, društvo!